Piroćanac Nikola Vlajković fudbalsku karijeru započeo u Radničkom. Posle kaljenja u Jagodini, nekoliko sezona je s uspehom nosio dres belih u Prvoj ligi Srbije. Prošle godine karijeru je nastavio u Superligašu Novom Pazaru. U tekućoj sezoni Linglong Superligi igra u sjajnoj formi. Ubeležio je 30 nastupa, na 26 utakmice bio starter i postigao jedan gol. Pa što se mene lično tiče, ja sam zadovoljan i svojim igrama i partijama kako pružam. Sad šta je tu je, borimo se za opstanak. Ima još 4 kola, nije ništa završeno, ali borit ćemo se do kraja, pa kako bude. Kada si počinjao kao dečak, verujem da je sam bio ta Superliga. Kako ti sve to deluje kada igraš protiv Zvezde, Partizana, Čukaričkog? Pa veliko iskustvo sigurno da igramo protiv Zvezde i Partizana. Ipak su to ozbiljni klubovi sa velikim ugovorima, tako da veliko iskustvo. Kruna sezone svakako je bio njegov gol za minimalnu pobedu Novog Pazara na utakmici u Čajetini sa Zlatiborom. Da, to mi je jedan od najlepših golova i bitan gol u borbi za opstanak. Novi Pazar je trenutno na 15. mestu sa 42 osvojena boda. Od opstanka u eliti zavisi i dalji planovi Nikole Vlajkovića. Zavisi od toga ako ostanemo u ligi, ostaću sigurno tamo, ali ako se ispadne, tražit ću neki, sigurno imam neke ponude, tako da bi tražio neki superligaški klub. Kao i svi dečaci koji počinju da treniraju fudbal, i Vlajković je sanjao o velikoj sceni, Zvezdi, Partizanu, igranju u inostranstvu. Deo snova je ostvario. Igranje u Novom Pazaru je odskočna daska za nastavak karijere. Vreme je na njegovoj strani, tako da verujemo da Nikola Vlajković nije rekao svoju poslednju reč u profesionalnom fudbalu.